Amboise u formi. 11.000 građana ovde održava preko 100 hotela, hostala, restorana. Pa onda čuvenu manufakturu čokolade, poznate vinoteke i najrazličitije turističke džidžabidžarnice. Naše putovanje završava se neposredno kraj Amboisa, u dvorcu Clos Lucé, gde je poslednje godine svog života proveo Leonardo da Vinci. La famille Saint-Brie, c'est une mission. Za našu familiju Saint-Brie ovo je jedna misija. Preneti svetu nasleđe nacionalne prošlosti koja je u određeno vreme pripadala jednom od najvećih genija u istoriji. Za nas je takođe prilika da svetu predstavimo poslednje zdanje u kome je živeo i pokazati šta je sve znao da uradi. Moji roditelji su ovaj zamak otvorili za publiku pre oko 60 godina, a u vlasništvu naše porodice je već 7 generacija. Naša namera je da Clos Lucé predstavimo kao prvi objekt evropskih sinteza, a Leonarda da Vincija kao onoga koji je renesansom civilizovao Evropu. Mi smo veoma vezani za srpsko-francusku istoriju borbe protiv sila zla. Ovde smo još srećniji zbog projekta koji nam donosite, vašim jorgovanima na tlo Francuske. I to je predivna, također renesansna ideja. Pažljivo ćemo ih negovati i paziti da rastu u parku Leonarda da Vincija, koji svake godine vidi preko 350.000 ljudi. Et c'est vrai que c'est une idée magnifique. Znam dvorac koji se uzdiže nad dvorcem u Blois, koji se uzdiže nad najvišom terasom sa koje najviši brežulja gleda sunce koje zalazi u svoj slavi. To je Clos Lucé u koji ste svi pozvani. Vous êtes tous invités. Ovim rečima, renomirani francuski intelektualac, pisac i filozof Gonzague Saint-Brie pozdravio prisutne. Na svečanosti u Clos Lucé, francuskim i srpskim hodočasnicima, dodeljeni su zlatnici, rad akademskog vajara Ljubiše Mančića, koji je donirao čuveni srpski galerist Momčilo Todorović. Naš francuski domaćin rekao je da ovaj susret ima svoj dubok smisao. C'est une très grande journée aujourd'hui. Danas je veliki dan jer slavimo ovaj brak ljubavi čak iz 13. veka između Uroša od Srbije i Jelene Anžujske. To je velika priča o ljubavi, tim pre što je kralj Srbije svojoj ženi poklonio jednu dolinu Jorgovana. Pazite, nije joj donao buket cveća, već jednu cvetnu dolinu. I danas kada je Srbija kandidat za ulazak u Evropsku uniju, mi zaista jesmo srećni i sadimo ove jorgovane u Amboisu, baš na ovom mestu koje je istorijom François I i Leonarda, koji je ovdje preminuo, reinkarnacija evropske kulture. Dajemo značaj Srbiji i njenim slavnim precima kao nezaobilaznom delu evropske kulture. Napokon ulazimo u dom najvećeg umetnika renesanse. Enterijere u kojima se kretao krase sačuvani predmeti, istaknute maksime i saznanje je da su Mona Liza i još dva remek dela baš ovde upisali svoju prvu parisku adresu. Osporavanost crkve je neshvaćen u vremenu, slavljen od kolega. Milošću François I, najveći genij renesanse Leonardo da Vinci, stekao je pravo na poslednjih nekoliko godina u blaženstvu ovog dvorca, provodeći često vreme i u ovom krevetu. Duh genija u dvorcu potenciraju njegove velike misli, neretko aforistične u izrazu, ali emblematične za vreme u kome je živeo. Po svaku cenu i stalno treba misliti i razmišljati. Ko misli malo, vara se puno. Tako je govorio Leonardo da Vinci, najčešće za svojim trpezarijskim stolom i u društvu kralja François I. Trpezarijski deo Leonardovog dvorca u potpunosti je restauriran onako kako su mu ga opremili najveći esteti velikog francuskog kralja. Iako Đukondu ili Monalizu vezujemo za parijski Louvre, remek delo Leonarda da Vinci je dodirnulo tle Francuske upravo ovde u Amboisu. I to verovali ili ne u Leonardovoj trpezariji, zato što je to mesto, tvrdio i on, najpunije ljubavi. Evo, baš na ovom zidu.
Nema ni veće ni manje imperije od one koja se nalazi u nama samima. Ova veličanstvena misao renesanse i Leonarda da Vincija od dvoraca Loare učinila je jedno od prestižnih mesta renesanse. U podrumu Leonardo je fascinirao kralja François I i ostale malobrojne koji su uopšte mogli da poveruju u sledeća čuda. Hidroulični most. Sprave za hodanje po vodi i letenje po nebu. Možda danas naćete bolje bicikle ili automobile, ali ne zaboravite, ovo je ipak bilo pre 6 vekova. Nažalost, u sprave za vođenje ratova odmah se poverovalo i krenulo u njihovu realizaciju. Ukoliko je namerila da postane princeza, ova krastava žaba je napravila životnu grešku. Na dvoru Leonarda da Vincija nisu se događale bajke. Ali ćete zato u parku dvorca videti sve ono što je vekovima predstavljalo čudo. Naprimer, ratno ostrvo, nad kojim tragovi aviona samo dopunjuju Leonardov pogled vekovima usmeren ka budućnosti. Naša proslavljena glumica kaže da je ovih dana sve bilo čudesno i da se put ka ponovnom ugledu Srbije u svetu može graditi samo gledajući u budućnost i samo... Jorgovan po jorgovan, korak po korak i da donese jedan imidž Srbima ili neki znak Srbima da su ljudi koji vole ono što je lepo. A ja lično verujem, ubeđena sam da najveći broj nas, kao na kraju krajeva verujem i svih ljudi na svetu, je upravo nešto što podvodimo pod ime lepota. A da li ste ovakvu vrstu lepote mogli da zamislite? Bez vize! Savila se grana Jorgovana. Dvorac Leonarda da Vincija, sade se srpski Jorgovan. Grana Jorgovana. Kada niknu, pod njima će stajati ploča i stotine hiljada ljudi svake godine podsjećati na lepo lice našeg naroda. Mi aktivno podržavamo akciju sađenja Jorgovana nekoliko godina unazad, koja nam je otvorila vrata na projektima podržavanja Mense, a i stipendiranja darovite i talentovane dece. Zbog toga ćemo i dalje nastaviti rad u Srbiji, pogotovo u ovoj krizi, kroz jače povezivanje Srbije sa Francuskom i drugim državama, a sve u cilju boljeg razumevanja, pogotovo u delu sveta gde se vi nalazite, sa željom da vas podržimo i pomognemo vam u boljem međusobnom razumevanju. Po starim, dobrim običajima dela sveta iz koga dolazimo, veliko finale se održava u kafani. Ovaj put Leonardovoj, u srednjevekovnu kuhinju i neobičnu molitvu. Seigneur, pourquoi avez-vous fait le ciel aussi haut? Gospode, zašto ste napravili da je nebo toliko visoko? Seigneur, pourquoi avez-vous fait la terre aussi basse? Zemlja toliko niska. Merci Seigneur d'avoir fait les tables à bonne hauteur pour notre repas. Gospode, hvala što ste bar stolove napravili na našoj visi. À l'amitié franco-serbe. Ambuaz na spavanje odlazi rano, kako bi već od zore bio na usluzi stotinama hiljada turista, svojim kraljevima i, bar jednim delom, svom Leonardu. Put do lepog lica svoje zemlje u očima sveta je naporan i dug. Mada, već naredne godine, kad zamirišu Jorgovani... Desmita! Zamek u Francusku, šest povega za njegu, zamek u Polsku.
Thank you.